tako smo pričali o svemu i svačemu, onda sam ja rekao kako ne mogu da zamislim kad neki sin drži govor na sahrani svoje majke. A ona je meni rekla, a što ne možeš da zamisliš? Što sam te školovala nego da mi držiš govor? Ja stalno mislim, kad umrem, da ćeš mi ti govoriti. I sad, ja sam govorio i napisao pesmu potom, koja glasi ovo sve što sam vam ispričao. Ne bih mogao da govorim na tom grobu i ne znam kako neko može da drži govor na grobu svoje majke. A što ne bi mogao, pita me ona, zašto sam te rodila nego da možeš? Ja uvek zamišljam kad promenim svetom kako ćeš mi ti govoriti. Taj razgovor mi iskrsava u svesti, dok se sa one gomilice zemlje koliko istisne ljudsko telo i ostane viška iza svakog ukopa, opraštamo svoje majke, koja leži predamnom u mrtvačkom sanduku i ne samo da govorim, nego sebe slušam kako govorim i znam i zašto mogu da govorim i zašto se tome nimalo ne čudim i usput stižem da mislim još ponešto. Stojeći sa obe noge među svetovima nad onim razmakom iskopanom u zemlji koji će popuniti telo moje majke u dan koji se podigao do neba, koje se otvorilo kao da ga nema, čak procenjujem da dobro govorim i sebe prekorevam zbog takve pomisli na oproštaju s majkom. Ali znam da ona nije tu i niko na svetu to ne zna bolje od mene. Vidim joj nešto kao osmeh na licu koji mi kazuje da je znala odavno ono što ja tek sada znam i vidim. Zato je i zamišljala kako ću govoriti kad se bude raskusurala sa zemljom i vraćala joj sve što je pozajmila, inače bi sve bilo besmisleno. Da je moja mati u čamovom sanduku, zar bih dozvolio da iznesu iz kuće i mirno gledao kako je zakopavaju, još da im i pripomažem. Držim govor i bacam zemlju na nju, kao da bi mi smetala da je u mojoj sobi, u stolicu u kojoj je sedela. I zar bih je dao izašta na svetu, ali ona je iz groba ustala pre sahrane. I ne sahranjujemo nju, nego samo korice knjige koja je iščezla. A ni jedna zemlja ne može da je zagrne i ni u jednom grobu ne može da istrune. Znači, to sam vam sve ispričao kako je stvarno i bilo. Ona više nije bila tu, bila je predamnom te korice u kojima ona bila, ali ona je bila već odletela na nebo. A kad već to sve se ispovedamo i pričamo, da dodam i ovo. Tada je bio izabran za episkopa kasniji mitropolit Amfilohije. On je bio prvi banatski episkop. I on je došao da sahrani moju majku, Kolašinu. I to je bila prva sahrana u Kolašinu sa sveštenikom. I ona se bojala kad je bolovala da samo Amfilohije ne bude negde na putu. Ali on je bio tu i došao i doveo sve one sveštenike kojih je tada bilo malo u Crnoj Gori.
To je bio onaj Krivokapić iz Kotora, bio je Perović iz Ulcinja, bio je Femić iz Vasevića i onaj iguman Morački. I svi su oni došli i Amfilohije ne samo što je sahranio, nego je još zvonilo zvono na crkvi koja nije zvonilo 50 godina. I uneo je u crkvu i ušao taj sav narod. I ona je, što kaže, završila svoj život tako slavno. A onda je još Amfilohije održao i taj govor, i taj govor se ovde našao u toj knjizi, a on je taj nekrolog objavio u pravoslavlju, tada već taj koji je bio, i onda se potpisivao Svetigora. On je osnovao sad u onoj mitropoliji, ima cela izdavačka kuća. Svetigor je pitao me kad je to već hteo da osnovi, kako da nazove tu kuću. Pa je predložio to Svetigora. Ja sam rekao Svetigora zato što je to onaj slap koji izbija ispod manastira Morače, koji je on prvi ugledao od kada se rodio i koji se tako slavno nazvao već odavno kao Sveta Gora, Sveta Voda. I tu postoje mnoge anegdote da su tu bili oni narodni zborovi, a da su ne znam koliko puta se okliznuo neko niz taj slap i dole nije mu ništa bilo. Tako da je Amfilohije govorio mojoj majci, a ja sam govorio Amfilohiju.